Festival ljubavi i inkluzije na delu događaja je posvećen širenju svesti o važnosti inkluzije i jednakosti. Festival okuplja decu masovnih i specijalnih škola slaveći ljubav, solidarnost i zajedništvo kroz sport, muziku, druženje. Cilj festivala je promovisanje jednakih prava i prilika za sve, bez obzira na različitosti, te podsticanje dijaloga o važnosti inkluzije osoba sa invaliditetom u društvene, kulturne i ekonomske tokove. Ove godine organizatori su posebnu pažnju posvetili pristupu svih aktivnosti kako bi svaki posetilac mogao da učestvuje ravnopravno. Utisak je taj da sam sad već manje pod tremom. Odaziv je lep, jako su lepo se odazvali sve škole, a što je jako bitno, jer je to poenta cele priče bilo, jer ta inkluzija zaista nije samo u školi, nego opet, kako sam rekla, ceo život. Ono što je bila problematika i što i dalje, ne mogu da kažem da nije, je taj pristup osoba s invaliditetom kroz sport. Nama je to jako bitno, jer se kvalitet i dužina života meri po tome. Znači, broj koraka mog deteta je bitan za njen kvalitet života i prosto kako će živjeti i dokle će živjeti, da li će, ako se ona ne kreće, njoj mišići atrofiraju. I znate, kad tako prilazite svakoj organizaciji koji tako gledaju, ja nisam stručan, a vi znate da će to jako biti dobro za vaše dete, to je jako teško za jednog roditelja, a pri tome da je sistem zablokirao posle 18. godine, mi nemamo nikakvu, apsolutno nikakvu podršku, ni ne postojimo u sistemu, a naša deca, nažalost, nestaju problemi sa 18 godina, nego čak mislim da se pogoršavaju nakon 18 godina, jer, jel da, ćelije su te koje su već umorne, ali nikada ne smemo prestati da radimo sa njima i da ih motivišemo, ali tu dolazi do toga. Ja bih voljela da ovaj grad kao grad prepozna potrebu ovakvih stvari i zašto je bitno i da nam se omogući da naše deca imaju treninge bar jednom nedeljno. Znači, to je minimum. Ne kažem 2-3 puta, zato što nas nekako prosto ima sve više i više, ali jednom nedeljno, pa ko se kad uklopi? Ali to još nismo dobili. Imamo puno dobrih ljudi, puno dobrih trenera koji rade volonterski i žele da rade. I tu bih istakla, na primjer, Ubori Lasla. On je godinu dana držao besplatne treninge deci sa posebnim potrebama. Ali ne možemo, kako da kažem, naša deca nisu zaslužila da žive na projektima. Znači, ja pišem projekat, pa dok mi traje, mi imamo uslugu. To nije u redu. Isto kao ja njih smatram ravnopravnim građanima ove planete, jednostavno i u Ustavu piše da svako ima pravo na dostojanstven život, tako da ja smatram da i oni imaju pravo na dostojanstven život. Na ovogodišnjem festivalu ljubavi i inkluzije na delu učestvovalo je 9 osnovnih škola, ustanova Kolevka, dnevni boravak za odrasla lica, kao i brojne sportske organizacije predvođene Sportskim savezom grada Subotice. A da svi imamo potrebe, bile one nešto posebnije od drugih, savladali su subotičkih mališani, a njihova učiteljica mogla je samo da bude ponosna. Šta ste sada radili? Kako se zove ova igra? Jel znaš možda? Jaje. I kako je prošlo? A dobro je prošlo. Dobro. Koliko ti znači ovakvo druženje? Dobro. Ivice, reci mi, da li si prošao ovu igru? Jesam, ja da. Je li bilo teško? Nije, ne. Koliko ti znači uopšte druženje sa drugarima, sa ostalima na polju? Puno, da. Puno? Puno. Da. Mogu ponovo da te gledamo, ćeš ponovo proći? Može. Hvala ti puno. En ga boj moro ka oni tada kontest me. Dobre, ajde, pomoć. On se zove Gabika i ide u osnovnu školu. Doktor Svetomir Bojanin. Dobro. Peti razred. Peti razred. Šta ti je najteže? Šta voliš u školi da radiš? Matematika, maraški i srpski. Kako se pomaže deci sa invaliditetom? Na koji način? Igrate se? Može. Igramo. Igrate se sa njima, jel' tako? Može. Bije. Dobro. Futbala i malo trećenja, malo sport. Žmurke. Dobro. E sad, da li vi znate ko su deca sa invaliditetom kad kažete, a vidim da znate? Deca sa invaliditetom su deca koji imaju problem.
Jeste, tačno. A kako se pomaže toj deci sa invaliditetom? Doniramo. Dobro. I mi smo ih svesni. Znamo da postoje i kada im treba pomoć, onda im pomognemo, je li tako? Pomognemo im tako što ih prihvatimo u razredu, u igri, u drugarstvu, da ih prihvatimo i da budu sa nama. Bravo, svaka čast. Tu sam. Slušam. Poput našeg druga Pitera, on govori ruski i treba da ga naučimo engleski. Ne engleski, nego srpski. Mi smo pomogli Filipu, prihvatili smo ga u igru. Prihvatili smo našeg druga Filipa zato što je on nov došao u razred. Važi. Kao i Peter. I Peter. Prvo da vas pohvalim, imate zaista sjajan razred. Rekli ste mi da iz dva aspekta možete da razgovarate. Između ostalog, ovo je jedna zaista sjajna stvar za decu iz masovnih škola i za decu sa posebnim potrebama, i jedna i druga priča, zajednička priča, naša zajednička priča je kakva? Pa naša zajednička priča pre svega da širimo ljubav. Ja sam ovu decu moju uopšte u školi uvek učila da treba da prihvatamo različitosti, da smo potpuno različiti i po boji kose i po boji odeća, kamoli po svojim sposobnostima. I oni to jako dobro znaju i znaju da sam ja jako osetljiva kada bilo šta kažu na nekoga. A inače sam i majka devojčice, odnosno sad već devojke sa posebnim potrebama, i po tom pitanju sam posebno osetljiva. I jako volim da širim uopšte pojam inkluzije. Mislim da je inkluzija jedna važna stvar, jer ako ne budemo svi jedno drugog prihvatali, mislim da ovaj svet nema budućnost. Zašto ste vi danas ovde? Pa došli smo pre svega da pomognemo oko humanitarne akcije i da se malo zabavimo ovde, da pomognemo ljudima. Dobro, e sad, kad kažeš da pomognete nekome, pretpostavljam da znaš kome se pomaže, odnosno deci kojima je pomoć i potrebna. Da. Dobro. Da. Kako, na koji način pomažete deci? Pa ovde su oni došli da se zabave, da im pružimo podršku i da ovde učestvuju u igrama kao i mi. Pa mi smo ovde da bismo im dokazali da oni nisu ništa drugačije nego mi. Ne smemo kao da vređamo, na primjer, da su na primjer glupi, da su smotani ili tako nešto, kao da vređamo. Nego moramo da im pokažemo kako se nešto radi. Da mogu to da urade. U isto vrijeme smo različite, a u isto i istim. Meni je drago što smo se svi uklopili, čak i kao neko različit, tako da meni je onako baš lepo. Neka deca koja ne mogu da urade nešto, da rade nešto drugo i ono. Da smo došli da pokažemo svoji deci da nisu ništa drugačiji od nas i da oni mogu da se zabave kao mi. Organizatori festivala veruju da je ovo sjajna prilika da zajednica pokaže svoju snagu i podršku kroz zajedničko delovanje, ujedinjujući različite generacije i grupe kako bi deca sa invaliditetom dobila potrebnu pomoć i pažnju. Kaži ti meni, jel ti pomažu ovi tvoji drugari? Da. Kako ti pomažu? Pa pomažu mi tamo gde ne mogu, možda me poguraju ili tako. Svaka čast. A zašto si ti danas konkretno došla ovde sa svojim drugarima? Pa da ja pokušam neke prepreke da uradim. Jesi nešto uspela da savladaš? A ko ti je pomogao? Njih dve. Njih dve. I je li bilo teško pomagati Mili? Ne, nego opet ako treba pomoć ja i pomognem. I Anđela isto. I Anđela isto. Da. A znate kako ste vi velike drugarice? Da.